klikni. A, imaš voice. Record. Da isključim voice-a. A nema veze. Da. Čekaj, kako da ga sad razmišljam, kako ja to da... A ja ću posle skinuti voice pa ću samo da ubacim, brate. Muziku. A kurac neću, u stvari morat ću tako. Adri, koga prvo, ko drugi stvar, pa ajde. A što se ne bi čuo na video, brate, što se usro, brate? Ajde, ajmo. Čekaj, kako ćemo igrati, ćemo razbiti mapu skroz? Čekaj, samo da uzmem ja. Da. Uzmite. Ma čućiš se, bre, Ćiriću, nema me zajebaoš. Smanjit ću ja, stavit ću neku muziku poslije. Jel možemo psova buga? Ja znaju ovi likovi šta treba da rade, maturi. Da, da, da. Kaži im, bit će na klipu, maturi, da moraju da lajkuju te, bre. Da ne bi došao tamo. Reći. Birao bih star power za brzinu. A i... Ti biraš star power, pička. Zašto ti biraš star power? Gle, što, šta se uplašio sad, ajde, izabere, ajde, sve izabere. I bez gadgeta igramo. Može. Biraj star power. Drugi. Jutarnji dozi. Koji? Drugi. Čekaj da te roknem s jednim Rockstar Coltom, evo neću igrat niti, neću niti ovaj Royal Agent igrat, nego ću igrat ovoga. Evo da upalim svetlo, da se makar, da se makar vidim na snimku kako treba. Ide kas, te bro, ne sam da se derem, burazer mi spava tamo. Aj, puni se, Adri. Ma puni, slobodno. Samo što me možeš mojati. Plaži se, da, da, to je to. Uš. Ubio me Storm Santo, ali dobro, ne vaja se. A da, znam se. Ovaj početak ću i da ostavim bez voice-a, ono, brate. Realno ubrzan kada ovo čistimo mapu, ono. A ne, to ću da izbacim koji kurac. Da. Pa realno, šta će nam to? Ajde, ajmo ništa ti radi, posla da budeš na nuli. Srušeno je gori sve. Jebote. Pa da Storm razruši mi buševe da možem. Ajmo. Dva. Čekaj, koliko ima ultija? Nemam ultija, ništa. E, ja tek, evo ja sad ispalio, super. Ajde. Može. Ajde. Ide gas. Dođi pičko. Samo da me neko ne ubije, to, to se većinom desi, neko, neko me botina ubije i onda ne mogu da gledam. Hmm. Vrt. Boga mi ovo je bilo. Close. Ko to auto aim, Ciro? Stari, nije nego strija kreta retardi. Sad će da me auto aim, ali kad me naguzi u publici. Jo, ne vidim ga sad u pičku, mati. Krećeš se ko retardi, to je to. Čekaj, pa 0-0 je, već. A, ima ulti. Uuu, sklopio te. Dođi vamo. Čekaj, je gotovo? Nije, nije. Sad bi trebalo da je teko po... Isus. Pa ako tako nastaviš, bit će gotovo. Još nije skupio nijedan super rade. Samo ti polako. Aj, joj. Ciro! Al, te sklopio. Isuse, Bože. Nice.
Te bre, ja bežim. Maj, jebe. Koji je rezultat to? Jebe ti sve, Adrolja, ti zi. Nice. GG. Uff. E, još nešto pičko. Ajde, morate još nešto za video, nemoj da mi bude video 3 minuta. Pa. Ajde, spazari. Čima ćeš da izgubiš sada? Da, sad Adri bira. Bira, biraj slobodno. Ne, ne, ti bi trebalo biraš, pošto si izgubio. Ajde, Brok. Pa ti sam ja da biram Broka, ajde, taman. Ajde, koji srpa vradri? Dotra. Žemo. Ne likuje mi se sad bude i ulazi biš. Kaže ti Storm Ola. Santo, Ciro, why you spin against me in ladder? Ciro, va... Jebi ga. Uj, uj. A čekaj, zar taj Storm Santo nije naš, ne? Ne, ne, on je tako. Pa što sam stavio? Koji smajli. To je zato što nisi razumeo te, bro, šta ti re? Zašto sam se spinao njemu? Šalim se, debit. A, nije jedini. A, realno. Ljubio me, jebe ti majk. Šalim se. Isus. Dobre. Ovo ide lepo za sada. Vidi vas. Dobro, Marko te rešio. Marko će ovo da screenshotuje. Sad će on dopali screenshot kako ga te pobedio, Saša. Dođi bre, Storm Santo. Ovo je Storm Santo me ubije svaki put, tebro. Ja, čekaj. To to. Evo, ja nemam ništa, ti. Nemam ništa. Ajde. Ajmo, može. Nemoj da me ubiješ, liče, molim te. Saka me debil ubije, gle budalo. Oh, brate. I sad neću moći gledamo. Moram da napišem ovom retardu da me ne ubija. Gle, on će opet da me ubije. Pogledaj bila, mator. Imam ti mamu, pičko, evo ti. Ne, naopako. Ne, neću naopako, vrat. Ne zna igra tako. Vi lika. Uzvrata. Ti ja sam se vratio, pičko. A što se smijem pod silence-om, te bravo. Ja smijem burazera probudi, mator. Vratio te, brate, si mu tražio te, brate. Da, tražio si da budeš. Pičku, mate. Easy number, easy. A ne, a onaj prvi prilik, baš si pička, brate. Ja Uglog div debila, mater. Kaka je ovo debila, ovaj Storm Santo, brate. Znači, pola vaše partija neću videti jer je lik retardiran. Gle, i opet dolazi retar na moju stranu. Ovaj lik je pobednik, mater. Beži, bre, u kurac. Koja ste čira, pizda jebe. Eto, ne računa da se prvi kill. 2-0, svaka. Koji rezultat? 2-0, sada mene. WTF. Znači ovaj bot da me ubije opet. Kaka mongos, mater. Kakav debil, brate, ono, sad ću mu napišem da je lik retar te, bra, ono. Opa, 2-1.
Ali je Lucy pičko. Kosti pička jebena. Čekaj, samo napišem ovom idiotu te brano, ovom bezmozgašu te brano. Man, I... A, još jednu zbroku. Ajde, pič. Ajde. A ako odemo naopako, nemoj me. Neću ni od tebe. Okej. Okay. Ne mogu okay. Tako vjerovati, prečudno. Imaš replay da gledaš. A, oću, boli me kura, stebro. Stebro, uključio sam recording za snimanje, ono, brate. Poslije ću DM replay da gledam, ono, koja si mi ti neko svetsko čudo, te bro. E, poslije idemo Pajter, Adri, Pajter drugi sat. Pajter prvi sat. Aj, prvi sat. Čira rešio da te ugasi danas, kao. Te bro, ja te odmah ubijem iz dva udarca u kurac. Kako se Čira nije stao, te bre, ti kažeš nemoj vrati se, matori, on nestaje. On. Jebi ga, igraš. Kakav ne čuje. Kako je sam se retardiran ovaj? Ajde, kurac. Možda vam ne bijem. A, da. Oli. E? Reci, brate. Čekaj. Dajmo. Imamo još dole, još ja sam sve ispravio. A, ima još kod gole. Imamo dole još. Kod gole ima. O, ovde. Aha. Ajde, napuni me, Adri. Ajde. Dobro. Napuni. Ajde. Čekaj, daj meni da napunim. Jel nemaš ništa? Ajde, ja imam nula. Daj, ja sačka, da se nahilam. Ajde. Možeš. Ajde. Sad će ovaj batice dođe opet da me ubije, lik, mater. Bitno da je došao lik da bude na kameri, ono, znaš. Jebe ga usta, te. Prošli game, ništa nisam snimio, mater. Lik me upucava matori svaki sekund, ja gledam i ne verujem, brate. Kao si ti, brate, kao ti, tako ja tebe ne mogu pogoditi. jesi, nubara. Ono, kraj tebe, bo. Sad će ovaj Nino da me gasi. Kako? Trčim kao kameru da nosim sa ovim bulom. U, sad si ga imao. Koncentri su se, ne priča. Ajde, to mora ovako igra, je plant, ja. Ajde. Jebotele. Uništava te, Adri, jedem te za dobro. Boga mi. Kao, odigrajte džina, znaš? Isuse, Bože, daj. Kad već nije išao. E, sad Pajper. Ajde, Pajper za kraj. Prvi. Pajper za kraj i dosta. Prvi star power da bude neki skill. Sa gadgetom ili bez gadgeta? Ma bez.
Te bre, Čira će stvarno ostati do pola šest. On ste unakazili ove likove. Kao da je poenta da ih ubiješ. Stani Čira. Ja ću se ishilen, pa ti Adri napuni tamo. Oh, fuck. Ovo je samo da ubije, jebo se. Da, da. Ajde, ropi. Dola nije ništa. Pun, pun. Pukli te. Samo ropi. Prepolovim te odmah. Napun super, Adri. Ja imam nula. A ima ovaj boks ovdje, bret. A dobro, jebno. Ajmo. Ajde. Lepo me. Ajde, krenu. A malo mi je nezahvalno jedan na jedan, zato što... Ja, na primjer, nekad koristim auto-aim u pucanju, ono. Jer stvarno znači ako naučiš da pucaš isto s tim. Opa. Pa ja ne znam igra Spyper, ali nisam nikad nikog dobijem Spyper. Ako te dobijem Spyper, onda si loš. Mudro. Ima ti ovdje. Ne! Ti, ja sam skočio na tebe. Ne! A nekako ga imaš i onda nemaš, stvarno. Kao da ono... Mano upsjećio. Ovo nisam ja očekivao je. Ali nupsi te bro i liko instant propada te bro. Dobro, što se tryhard nam ide poslovo na Instagram. Ljubav će ti sve kad objavim ovo. Nemoj da kačeš, nemoj danas da kačeš matori. Ako okačeš onda moj video nema poente matori. Oh. Okači sutra, vrti, ja ću okačiti ujutro, pa ti taman kad se probudiš uspava na lepoticu. Hajde, taman da mi tupši jebica. Ali ta fora s crncima već počinje da smara. Opa. Pa moj Čiro. Stvarno si loš na Piperu, pičku materinu. 2-2. Ma boš sad ću najgora Piper iskat. Evo radi još jednim 2-2. S Pipera. Pa jebem ti Piper, pičku. Maturi, zašto je nerealno, brate? Evo sad gledaš kao brz sporo prolazi, a znaš koliko je prošlo? Već 20 minuta, Maturi. Jesus. Jel veruješ te, brate? Prebrzo. Sad ja, Maturi, tu nešto i da isečem, isečem, opet će biti dugačko. Dukom? Pa šta ti igramo? Igramo 2 minuta. Imam još jednog bravlera iza ovoga, bi. Imaš. Te bra, rešim. Ja, može biti. Može. Može, Maturi. Meni odgovara, nek bude i sat vremena klip, boli me kurac. A, realno, Maturi. Ja sam izvalio da ljudi pogledaju, pogotovo kad je 1 na 1. Pa jesi ti bio Čiro, brate, onaj zadnji video koliko ima, brate? A dobro, to je bio stream, u stvari, kad si ti igrao. Mogu i pičkati, Maturi. To nismo razvaliti. Morao sam da ubijem tog lika, toliko me nervira, Maturi. Jadri, nemam, e, čekaj. Nemam ništa. Jel sve? Oli! Jebe. Je. Zašto se ubijaš?
Ajde. Mislio sam da ima još nešto. Znači, ako me ovaj debil ubije sad, Maturijan. Jebote, kako se ti glupo kreće? To je fora u jedno. Pa da. To je fora da možeš ne išli levo desno, nego kao bot matori. Ono. Majko moje. Evo ga ovaj, ovaj mongos matori. Ovaj lik matori IQ nula, brate. Imam tri šata, ali mi ne znam. Mora da je nešto iz Španije ili tako nešto, brate. Čim je Storm Santo. Ojo. Pjelovo Jan, Jan, Jan. Jan, Jan, da. Ajde se ja zaspin. Nije valjda overtime. Nije, nije, sad tek, da, sad je overtime. Sad kreće overtime. Ispuca ove Adre. Ovo je retard me ubio, matori. Pa aj, je, aj, ovo je moj on bot možda. Hila si, hila si. On je bot izgleda. Čekaj, moram da ga ubijem. Je, je, bot je, bot je, bot je, bot je, daj, čekaj, stani. Moram da ga ubijem. Dovuci ga, dovuci ga, dovuci ga. Čekaj. Aj, Čiro, tamo. Moram da ga ubijem. Ne mogu da ga ubijem, matori. Aj, Čiro. Može da ja. Može, aj. Ali moguće da je lik Tokijer en plev, brate. Kako trči, gledaj ga, molim. A ne. A ne vjerujem. Koliko? Ajde, još gri. Preglupo se krećeš, stvar. Kako je moro, jela, ja. I star power zabi. Ma, sve jedno. Ajde, ma, je prvi. Jel, to je stvarno drugi, ajde drugi. Shieldom, da nam odmah istraši shield. Sad nam fali ajde. Peti igrač. Evo ga Pavlemi, lol. Ko je ovo? Pavlemi. Aha. Šta, shield? Da. I odmah nam skinite shield. Sad li ti i ja ćemo se skinem. Dobro. Aha, odmah se, odmah. Pa da. Imam da rešim Adrio. Imam ovdje službeno za punjenje ovdje. Ajde, ubij me, ubij me. Ubij me. Adrio, pogodi me. Da mi osu... Šta ću teba gađa? Ajde, bomu. To. Gdje što ovaj radi? No, ne zastane. Ajde. A uništaj. Što ti reći? Ajde, puni. Kako te reći? Ovdje zašto ne igraš ovaj free skin od vola? Nemam pojma jer me boli kurac. Nema ga. Ajde. Čekaj, jel to to? Ovo kurac. Nisam ni vidio. Jel gotovo, jel ima? A ima ovo. Moram da pogodim. E, da ispratim ovo, ja ne mogu pisati. Nije. Ajde. Ja može. Sam odmah ispravljen. Ajde. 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 Sad kad me Pavlemi ubijete, bro, ono. Jer je novo, ono. Šukure.
Jebote, koji ste imali hakere? Koji kurac, brate? Koji zbun si dobio? Baš malo. Dobro, ja sam sad zadovoljan kad vidim da me Čira ono 5-0 dobio. Nekako se osjeća manje loše. Tebra vežba ovo 1-1, matori. Igra, brate, i pogledaj kako se kreće. Jedino John Jones zna da se kreće tako ko i on, ko Botino. To je tačo skill 1-1. Aj, aj. Čijevo, tako isti hakere. Ja ne vjerujem. Stari, kako se to krećeš? What the fuck? Ima nja ideju sa, gledaj. I opet, viš, pogledaj ti, bro. Kaže, imam ja ideju, mater. I uvijek pobigneš negdje u range, brate, ja ne mogu od range. Daj, ti ga juriš i zagineš, ono, brate. Da, koji kurac. Jebote, Isus, ja ne vjerujem. Ja ne vjerujem. Svaka čast. Hvala. Jesam se ubio. Jesam. Da čekam kad Lavek me nagutim ako me bude u video. GG, a? Jel to to? GG, sada pitam, hoćete sutra pozne guzi madre, ja ne.